Ja sam Mila Litvinjenko, vlasnik i generalni direktor firme Aura koja se bavi kozmetikom. Po struci sam diplomirani filolog. Aura postoji već 20 godina na tržištu i uspešno se bori sa svetskim kozmetičkim brendovima. Ne bih volela da kažem da ovaj put nije bio lak. Ovaj put je bio veoma interesantan put koji je Aura prošla za ovih 20 godina. Naučili smo mnogo toga, puno smo i grešili smo, naučili da ispravimo greške i rezultat je tu na tržištu jedna od najprodavanijih, ne od najprodavanijih, nego najprodavanija dekorativna kozmetika u Srbiji, a to je Aura. Biće mi zadovoljstvo da vas upoznam na SIO konferenciji u subotu, da razgovaram sa vama, otvorena sam za sva vaša pitanja, i budite sigurni da sve u šta verujete da je moguće. Istrajnost, upornost se isplati, Aura je živi dokaz za to.